Je, smijem ja Tomu da pitam nešto? Naravno, pa evo. Ivica Osim završava, ne znam koja je utakmica, ne mogu setim, reprezentacija, igrala je reprezentacija i završava se prvo poluvreme, ja nikad neću zaboraviti, i sad ide onako krupan kadar Ivice Osima i tebe, kad tebi Ivica priča, ti si pre toga u tom prvom poluvremenu imao dva izletanja. Izleteo si nešto na 12-13 metara, ne znam šta. I sad ti njemu, on teka, pa šta bi, ono, ti njemu nešto onda objašnjavaš, a o Ivica Osim, čita mu se onako, čita mu se, kaže, ma nešto, ti meni onako zaletat. Šta je tu bilo? To mi, ne, ako ne, možeš... Švabo je imao one svoje, pa Jesse Bolan krenuo, ne bio jedno. Pa ko Jesse te nosi zalet... tamo, daj, stani, stavni, stani nago i gledaj, samo ne poraditi zarije. Eto, dobro, šefe, okej. Okay.